Gospodine Lazaroviću, malo ste promenili ritam rada, naravno ugostili smo mladu reprezentaciju, što svima nama godi. Tu su mnogi koje i vi znate, tako da ove dane provodite i u dugim fudbalskim razgovorima. Evo nas na glavnom terenu, vi ste promenili termin od 11, vi trenirate, a mlada reprezentacija popod. Nadam se da ta promena termina neće uticati, navike su da se radi popodne. Neće, sigurno to je u principu kad dođe ovakvi neki malo hladniji zimski dan i onda i praktikujemo da radimo čak je bolje. Ranije jeste, posle već stvarno i hladno i ranije pada mrak, neće to sigurno da ništa remeti, pogotovo što ste rekli, čast nam je što su ovde, što su velika imena poput Gorana Stevanovića i Slobodana Marovića ovde uz tu reprezentaciju i da ti igrači malo i vide ih i upoznaju i da vide i način rada, eventualno neki i da i da normalno se druže malo ako imaju i vremena i prostora sa tim momcima da razmene neka svoja iskustva, tako da kažem sama ta promena neka vremena što se tiče treninga, mislim da čak i prije igračima više ovo prepodne. Imaju više vremena za neke svoje popodnevne aktivnosti. Jedan detalj sam video, pa hoću pohvalim. Došli su predsednik i njegov prvi saradnik, tako kažem, Saša Popović. Vidim sokove, kolače i tako dalje, što je dobro malo da ih vide fudbaleri, da se malo druže. Na kraju krajeva zaslužili su 6 pobjeda. Idemo sad u goste jedinstvo iz Paraćina, time počinjemo priču o tome. Ekipa koja, neću da budem optimista, ali sa kojom može da se igra s obzirom i na tehničke uslove. Jeste, da, došli danas i predsednik i članovi uprave i što je za svaku pohvalu. Ja stvarno mogu da kažem sve najbolje što se tiče njihovog nekog rada, predanosti. Žele ljudi stvarno sve najbolje da pomogu kako god mogu što je do njih, onako da nam obezbede sve te neke uslove. Znate sami da bi se jurio neki visok plasman, svi moramo da, ono što kaže, duvamo u iste jedra i da budemo zajedno onako, da imamo neku dobru hemiju i dobru neku dobru organizaciju, da budemo uvek pozitivni, bez obzira na rezultate, sad srećom ti rezultati nas služe, nadam se će tako da bude i kad ne budu baš sjajni rezultati, jer neminovno ćemo neko i izgubimo, daj Bože da to ne bude. Dobro, mi ciljimo na dobar rezultat. Tako je, ali kažem, bitno je da budemo svi zajedno, budemo kompaktni. Ja bih želeo da bude još više ove publike naše ovde na ovim utakmicama. Bilo ih je više sad, malo u nedelju. Jeste, vidjelo se da ih je bilo više i hvala i vama i svim medijima koji podržavaju radnički i koji zovu tu publiku da dođu. Nadam se da će opet biti još više, jer stvarno je grozno da ovaj grad fudbalski sa ovolikim brojem i stanovnika i ovakvim stadionom ima manje navijača od nekih ekipa. Kad nam je reprezentacija dolaze na pripreme, znači da vredimo i kao ljudi, a i da imamo uslove. Jeste, tako je. Tako da kažem, nadam se da će da se ta publika vrati u većem broju, a ova sama utakmica protiv Jedinstva, kao i svaka, znači mi ćemo da ih analiziramo detaljnije, malo igračima ćemo da predočimo neke njihove vrline i slabosti, da probamo naravno da iskoristimo ono što mi imamo, naš potencijal neki, da probamo da budemo konstantniji u utakmicama, pogotovo u nekim periodima igre gde padnemo, gde bespotrebno ulazimo u neku tenziju, gde imamo neracionalnih nekih trčanja i tako dalje i tako dalje. Znači, to su neke stvari koje ćemo mi da probamo da ispravljamo i da budemo onakvi kakvi stvarno želimo da budemo, a to je znači da imamo uvek kontrolu utakmice i da se uvek mi pitamo na terenu. Igrači su još uvek u slučionici, jesu svi tamo? Jeste, svi su. Niko ne fali pred nedelju, pred Paraćin? Ne, imamo samo tu nekih par igrača koji su već onako na granici sa kartonima. Jeste, ovaj je bacao kartone bez ikakvog razloga. To je sve nešto na što ne možemo da utičemo, niti ja to sam nikad komentarisao, nažalost uvek će da bude takvih stvari, ali generalno ne možemo da se žalimo na suđenje u ovih 6 kola, bar za sad, možda i ako je bilo nekih tendencija, one su našom igrom onako i njih devalvirali skroz, tako da, kažem, treba da gledamo sebe, našu igru i ono što mi možemo da učinimo na terenu, a neke stvari na koje ne možemo da utičemo, ne treba da se bavimo njima.
Idemo s paralom 7 iz 7. Pa dobro, nama je svaka prva sljedeća najvažnija i tako se ponašamo, a ako budemo mi na našem nivou, nadam se što tako i da budemo. Neka se sreću. Hvala.